Zdravo svima, moje ime je Ivana Kovačević, a vi gledate emisiju Lifestyle na Gled TV-u. Ćao Lado, kako si? Evo super, ti? Odlično, jako mi je drago što si došao. Hvala vam što ste me zvali. Da li i dalje crtaš i slikaš? Odakle vam to? Sad sam se jako oduševio što znaš to. Da. Pa ja kad sam bio mali, sa nekih možda 6 godina sam krenuo da crtam. I taj rad koji sam nacrtao u vrtiću je bio na kraju izložen u Nemačkoj i dobio je prvo mesto. Ja to nisam ni znao da su moji poslali. I nekako od malih nogu od uvek crtam, od uvek pravim neke skice i to se sad odrazilo i na moju karijeru sad, tako da i dalje imam tako neku svesičicu u kojoj crtkam i ne sa neke velike umetnička dela, ali ono, volim da žvrljam. I treba, ne treba da traćiš talenta tek tako. Nekako sam mislio da će me to ono, kao mali si sad je zanimljivo, ali ceo život me prati. Pa dobro, ali vidiš svakako, sad se isplatilo, zašto sad radiš? Da, sad nekako... Kad mi u glavi dođe neki model za tipa novu kolekciju, nešto, ja samo uzmem tu svešćicu i trrr i eto ga. Pa tamo kad si spomenuo, hoće da nam kažeš o svom brendu Size 2. Pa da, Size 2 se desio nekako, nikad nisam najavljivao jer ni ja nisam znao kada će izaći, ali se nekako pripremao dosta dugo. I drugarica Andreja i ja smo odlučili da je krajnje vreme, pošto meni treba neko da me gurne, a Andreja treba... Kako da ti objasnim? Podelili smo obaveze na kreativu i podelili smo obaveze na šefovanje i onda sad imamo savršen balans, tim da zajedno smišljamo nove modele, ali ja sam malo više lenj nego što je ona, pa ona mene pogura za to. I 23. oktobra smo napravili launch i evo sad meseci nešto dana da kad sam udrlo, ne mogu da se žalim kako je krenulo. U pitanju je street style brand sa oversize trenerkama. Majici imamo, sad će neke novine isto i da, drago mi je što se ljudima sviđa jer je pravljeno s pointom da pravimo nešto što mi volimo da nosimo, pa ako neko bude hteo da nosi strava i ispostavilo se da stvarno ljudi žele da nose, tako da mi je srce puno zbog toga. Jako mi je drago što to čujem, a reci mi kako je tvoja porodica i bliski prijatelji, kako su oni reagovali na to što se tiče podrške, da li si zadovoljan da kažemo? Uvek su imali ono šta god namer je ja, da li bilo da skačem s mosta u Dunav ili bilo šta, uvek su bili u fazonu, podržavam, mislim kad kažem skačem s mosta, ne mislim, mislim kao rekreativa to sa društvom. Uvek su me podržavali za sve jer nekako, kao što sam malo pre rekao, taj rad koji su poslali, ja nisam ni znao, znači da su oni više verovali u mene nego što sam ja sam verovao u sebe. I pogotovo kad su čuli da ću da radim nešto sa garderobom, to su bili ono presrećni i ono svu i nekad inspiraciju dobijem od mame jer i ona voli modu i nekako sve se nekako uvezao i imam stvarno super podršku i od porodice i od prijatelja i baš ono mi je drago zbog toga. Da li misliš da ti je mama nekako uticala na tvoj trenutno pravac s obzirom da smo čuli da je i ona bila model u prošlosti? Jeste, ona je baš, i ona mi je dosta uticala, a i tata se nije bavio modom kao bio model i to, ali uvek ono otputi u Singapur jer je izašla nova kolekcija pa će onda kupi. Nekako su se tako oni upoznali na tu temu i mislim da sam sve što sam mogao da nasledim od njih vezano za modu i kreativu nasledio. I ja i dan danas, na primjer, kad se dvoumim oko nekog outfita, nazovem mamu, e, ali misliš da treba da bučem ovo s ovim, e, kako bi ti ovo, a za kampanju, za slikanje, tako da najviše savjeta dobijem od mame, stvarno, i mislim da je baš dosta uticalo to što se ona time bavila i nekako razume kad je kažem, ne znam, kroj mi je previše ovo, ona zna šta to znači, kako će da izglede i zna šta će publika da kupi, tako da mi je to bilo strava što se ona razume i što imam tu podršku od malih nogu. Slažem se, mislim da to najlepši osjećaj. Također znamo da si pre bio u YouTube-u, pisao za blog, da li si i dalje u tome, pošto ne vidimo te više često u tim vodama? Znaš kako, ja kad sam krenuo ovo, ja sam bio, pa ne znam da li mogu da kažem prvi muški ono bloger, youtuber, dobro nisam youtuber, ali bloger. I nekako ja sam odradio sve što sada ovi, što su sada nove generacije, daš, ja sam sve to već odradio i nekako... Imam interesovanje za YouTube i dalje, ali ne želim da se vraćam na scenu, mislim da se vraćam,
da li je nekom bitno da li ću da se vratim, nego kao ne želim da to bude po svaku cenu, nego želim ono kako sam zamislio tako kasnije da se vratim i dok ne ispunim sve te neke moje uslove u glavi mislim da se neću vraćati, ali mi nedostaje jer kao to je ultimativni način da se povežeš sa publikom, da ti kao imaš osjećaj da pričaš s nekim i to mi je super i dosta sam, ja sam bio jako za to. Ne da sam imao tremu, ali nekako taj pristup mi je bio kao daješ ljudima uvid u svoj život, to mi je bilo malo zastrašujuće, ali sam se navikao i stvarno jedva čekam to da se vratim. A što se tiče bloga, nerado priznajem, ali mislim da su blogovi umrli sad već, da ne znam ko bi sad otvorio streetfashion101.net i kao čitao, međutim ima dosta ljudi, na primjer kao Tamara Kalinić koja je sad vratila svoj blog, tako da što da ne, možda bi probao ono još... Čisto da pišem opširnije, jer na Instagramu ti vidiš samo sliku, ne vidiš priču iza toga. Možda je zato bitno imati blog, ali to sve od nove godine. Ja sve sad odložem za posle nove godine i što se Sajzda tiče i što se karijere tiče, nekako sve sam pozvan posle nove godine. Znači 2021. što bi se rekla. A, reci mi, pošto trenutno viđamo te kod Anastasije Grujić najviše, da kažem... Pre si se dosta snimao sa Marijom Žeželj, pa sad da li se tu nešto promenilo? Nije se ništa promenilo, osim što smo na različitim krajevima sveta. Marija i ja smo i dalje super, iako ljudi vole da prave ko zna kakve zavrzlame, jer nas ne vide stalno na Instagramu, ja sam uzono što treba da screenshotujem naše dopisivanje svakodnevno. Da, mi smo zapravo počeli u isto vreme, Marija i ja, i upoznali smo se na Teen Talku koji je organizovao Bravo časopis, koji isto više ne postoji kod nas, kao dede se osjećam. To je bilo 2015. i od tog, ono, od 2015. do evo dana današnjeg mi smo najveća podrška jedan drugom. I mislim da kao, i Marija se sad, ja mislim, češće dolazi sa Srbije, tako da možda ćete mi videti, pošto me stalno zove nešto da snimao, ja sam uzmano, jao, odvikao sam se. Tako da nema nikakve svađe, ništa, samo jednostavno oni u Njujorku, ja u Srbiji. I, naprimjer, kad je bio Fashion Week u februaru u Milanu, išao sam... Od kako se družimo, najveća ona želja nam je bila da ona radi neku reviju, a da ja gledam. I to se desilo, Philip Lane revija je bila, Marija šetala, ja sam sedeo u prvom redu i to nam je ono ostvarenje sna. Ne, pogotovo zato što ste u sličnoj branši. Da. Da li imaš nekog modnog kreatora da je tebi uzor? Pa znaš kako, ja se vodim time da kupim inspiraciju od svakog pomalo. I sad ne bi imao jednu osobu da ti kažem kao, njegov rad mi se najviše sviđa. Ali, ono, ja sam jako eklektičan, volim da čujem za druge radove, ne moram da, kao, znam samo za dizajne koje su najpopularniji, volim i ove koji nisu pronađeni toliko, a i dalje rade cool stvari, tako da ne bi mogu jednu osobu da ti imenujem. Mogu bi da ti kažem, sviđa mi se kako Kanye radi patike, sviđa mi se kako Versace radi detalje, ono, dugmad i to, nekako ja to sve iskombinujem i onda meni u glavi to, kao, dođe, kao ideja, kao, danas ću da obučem nešto što sam video kod šest različitih dizajnera i onda tako nekako sklapa. A šta misliš o trenutno da dosta influencer izbacuje svoju liniju? Da li bih hteo to da prokomentarišeš možda? Pa znaš kako, u jednom trenutku odjedno svi imamo trenerke, mislim naravno podrška i za sve njih, kao što oni podržavaju mene, nemam ništa protiv jer svako ima svoju publiku i neko ko će kupiti, ne znam, čiji duks, možda neće kupiti moj će možda kupiti neko ko neće kupiti tuđi i nekako nema tu nikakve konkurencije, svako radi ono što voli i što misli da ćemo uspeti, tako da ono podržavam sve ljude koji, čak ono sa par ljudi sam se čuo i oko savete i to i ja sam pitao drugaricu koja ima svoju kolekciju za savet, mene su pitali, tako da nikakve ono svađe nema. Sad sve zvuči bajno, ali stvarno je tako. Ne, verujemo ti. Reci mi, da li postoji neko sa estrade, da li mlađi ili stariji, sa kim bi ti baš voleo da sarađuješ, a da nisi sarađivo? Sad si me uhvatila, znaš da nikad nisam razmišljao o tome, kao, ne znam, ja jako, što se, radio sam stilizovanja više pre, sad se ne baziram toliko na to jer ono, ko će stići sve, ali osoba sa kojom i dalje bi svaki dan mogao da radim jeste Ruža Lupić i sad znam da ljudi pomisle vi ste dva različita sveta, ali ona je toliki profesionalac kad je u pitanju rad sa njom. Znači, da, ja to ne mogu da vam objasnim. I sa Zoji volim da radim, jer smo prijatelji pre svega. Sa Marijom Žeželj bi uvek opet radio, Anastasija, živimo jedan s drugim, tako da ono... Ali nema sad neko da... Možda je Lena Kitić, ona mi je cool, ona mi ima taj neki fazon i... Pa ne znam. Sad si me uhvatila nespremno, pojma nemam.
Što se tiče editovanja slika na Instagramu, da li želiš da prokomentarišeš kako imaš tako dobar feed? Da nam kažeš barem neke stvari. Hoću naravno. Nekako, sad ne znam, ljudi koji budu ovo gledali koliko me prate, meni je uvek poenta bila feed. I ja sam kao Instagram i shvatio kao aplikaciju gde se ti kreativno izražavaš kroz slike i onda je to uvek bilo provođenje vremena da složiš ovo s ovim, kako će treća da složi s petom i bla bla bla. Ali sada, evo najiskrenije, i pitali, dosta osoba me pitalo, ne editujem ništa. To je ajde sredim lice kao ako imam bubuljicu, malo nos, pošto imam velik. Ali ništa sad drastično. Što se tiče boje i filtera, ne stavljam ništa. Sve radim u Photos aplikaciji na Instagramu. Ima da se smanji brightness, da se poveća to i to je jedino što radim. Znači, ja tako se zapamtili, rekao barem aplikaciju. Evo, svi su u fazonu, kakve filtere kod... Ništa. Evo, bukvalno mi je sad drug pisao koji je ovo filter i ja sam poslao video o slike, pošto se sačuva kao live, da pokažem da sam je takvu usliku i da ništa nisam stavio na nju. Znači ima i do svetla, dosta i do mesta. Sad mi je sve tamno i onda ja smanjujem brightness na svakoj slici. Dobro, hvala. Nisam mislila da ćeš toliko detaljno da govoriš. E sad imam kao malu igricu. Normalno kad si stilista, da mi oceniš ko se najbolje oblači, ko najgore. Znači daću ti 5 devojaka i 5 muškaraca i onda ti da kažeš od 1 do 10 da budeš iskren koliko možeš jer neke poznaješ lično. Može. Evo ovako. Znači od devojaka ide Anastasija Grujić, Ruža Rupić, Lea Stanković, Amina Efendić i Zoji. Ajmo prvo neka bude Anastasija Grujić. Da, to je sad najnezahvalnije da kažemo Anastasiji jer kao... Dosta utičemo jedan na drugo, znači moj stil se odrazuje na nju, njen na mene malo manje, ali ona se neće naljutiti. Kažem i zna da kažem, pošto u nekoj emisiji smo isto pričali, ja sam rekao da bi njoj dao 0 bodova, ali ne bi 0, dao bi joj neku, šta znam, 7, 8, jer ona ima previše, ja to zovem gospodinski stil. Ona je previše upozorna košuljica, džemperić, suknjica, a ja sam upozorna da i trenerke i oversize majice, tako da... 7,5 nek bude. 7,5. Ali ne zato što sam bezobrazna, nego da bi naučila, da bi malo promenila. Ajmo dalje, Ruža Rupić. Ruža i ja, ono, imamo dijametralno različite stilove. I ja sad mogu da se obaziram ono samo na outfite koje sam ja radio. I stvarno Ruža što god je daš iznese. Kao, stvarno dobro izgleda. Ali ako ću kao celokupno i njen stil privatno, ona sama kaže da ona niti voli to, niti je zaniva. Šta znam? Od 1 do 10. Ružo, izvini. 6. Opa, dobro, super. Amina Efendić. Amina je strava. Amina je negde došla skoro na našu scenu. Mislim, ja nju znam sa Balkan Tour Festa i tad sam bio u fazonu koja je ova devojka imala neku kosu do poda, neki sako. Ona mi se strava oblači. Mislim, sad je nekako čudno mi da ocenjujem devojke naspram muškaraca jer kao ja znam šta ja volim da ja obučem, ali ne znam, Amina nek bude osmica, definitivno da. Lea Stanković? Lea Stanković i Lea, sa Leom i isto ko sa Anastasijom, ona ima svoj neki stil, svoj pečat, ali mi se sviđa sad u poslednje vreme nosi i Jordanke i neke oversize stvari, tako da njoj bude sve. I za kraj Zoji? Zoji je ženska verzija mene, znači bukvalno šta ja obučem, ona može da obuče. Tako da njoj bi dao... Pa sad ako kažem 10 na ljutiće sa Anastasija, reći ću 9. 9, da, ali znači pobednika svakako je Zoji. Sad ću da ti dam 5 muškaraca i da mi isto oceniš kao što smo radili za devojke. Znači u pitanju su Andrija Jo, Voja King, Dušan Petrović, Sergej Pajić i Marko Vuletić. Može. Znači, ajde da krenemo od Andrije. Od Andrije i jo, sa Andrijom sam isto radio na spotu, međutim tad smo bili klinci, nisam siguran da je to nešto što je on želeo da izgleda tako, ja nisam bio skoro zadovoljan, ali Andrija se super oblači, on je isto u tom fazonu i voli dukseve i jakne, tako da bi njemu dao ono 7 sigurno, 7 ili 8, jer kao sličan stil imamo, samo ja nekad volim da preteram, a on se više drži sigurice. Znači, na kraju? 7,5. Da se nađemo. Da. Može. Voja King? Voje, kako bi rekao? Voje je moj ono štićenik, moj mali, i u fazonu sam, on mi je i zaštitno lice za size, za kampanje. Tako da, s obzirom da se ne skida i size trenerki, moram da mu dam 10, to je to. To znači, Voja već pobedio, iako nije krug završen, to je to.
Dušan Petrović. Dušan isto, a Dušan isto, skoro smo bili u emisiji i baš je bio u fazonu, ja ne volim to, niti mene zanima da sređam ili bilo šta slično, ali s tim što ga ne zanima, on super cool izgleda svaki put, tako da s tim što je sam priznao da ne voli da se sređa, ajde daćemo mu šestic. Šestic? Da. Dobro. Sergej Pajić. Sergej je jako cool i njega sam oblačio i njemu bi isto dao neku ono... On voli da eksperimentiše, voli patike jako. On je više, na primer, u tom fazonu da će da obuče nešto ludo nego što je možda Dušan ili Andrija. Tako da njemu ću dati osmicu. I za kraj Marko Vuletić. Marko dajem desetku, pošto ne izlazi iz svog merča i crnog šorca ili crne trenerke. I tu nemam šta da komentarišem, njemu ide isto desetka, to je to. Znači, moja i Marko pobeđuju. To je to. Hvala ti puno što si gostovao u emisiji Lifestyle i stvarno se nadam da ćemo se opet videti i nadam se da si uživao. Hvala tebi što si me pozvala i ja se nadam da ću opet doći kad bude malo lepše vreme pa da iskoristim ovo dvorište malo. Da, da može da se otvori. Hvala ti puno još jednom. Zdravo svima, ja sam Vladimir Gašić at Street Fashion 101 i vi gledate Lifestyle na GLED TV-u.